Dobro večer, zovem se Silvija Jung, dolazim iz Frankfurta, imam 50 godina, još ne u decembru punim. I jako sam srećna što sam ovde sa vama večeras. Za vama zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Ja sam celo života u principu nekako volela i želela da idem za Nemačku, da tamo živim. Nešto me vuklo, verovatno to zato što sam se rodila tamo. A i tek sa 30 godina sam otišla, udala se za Nemca i zato i nosim prezime njegovo, mada sam momentalno udata za Valjevca. Kažite mi, pošto ste istakli da ste se bavili solo pevanjem, koje ste sve to nagrade osvajali? Početak moj neki bio još odmah u samom da ne kažem, ajde sad i obdanište, ali i u osnovnoj školi. U petom razredu sam dobila Mokranjčevu nagradu za solo pevanje. U mojoj osnovnoj školi Branislav Nušić sam bila bila sam dva hora, mali i veliki. Ja sam od drugog razreda bila u velikom horu, pevala sam kao solista. Tu su bili neki početci. Pevala sam na Mesamu. Bila sam jedan od debitanata 1999. godine. Pevala sam Sunčanim skalama 96. ili 97. Isto sam bila kao debitant. I ono nešto što je najnovije, prošle godine sam pevala na Ohridskom festivalu, gde sam dobila još kao nagradu kao debitant. Pa evo sad i ovde kao nikad nije kasno da počnem kao debitant. Kažite mi, pošto ste eto tolike nagrade osvajali i bavite se pevanjem malih nogu, što nikad niste zagrizli onako da se bavite pevanjem? Pa jednostavno, kad god sam počinjala nešto, uvek se nešto među vremenom ispodešavalo što me je vuklo na drugu stranu. Tada u školi je moja profesorka bila bolesna, pa nije mogla da ide sa mnom na takmičenja. Ne znam, da li je to, kao čula sam prošle emisije, jedna ženica koja je ovde isto nastupala je mnogo lepo rekla jednu stvar. Očigledno je da u životu dođe određeno vreme i verovatno je to sad moje vreme. Vidjet ćemo. A kako ste se sad opredelili da se prijavite? Pa moram da priznam da je moja dugogodišnja prijateljica koja je bila u pratnji Bisa, ona me prijavila. Ja sam mislila prvo da se zeza. Međutim, prihvatila sam to i smatram da mi to jedan veliki korak u principu i smatram da je ova jedna fenomenalna emisija koja može da pokaže mnogo talentovanih ljudi i da jednostavno, ako ništa drugo ne bude, jednostavno lepo druženje. Znači, ja se osjećam fenomenalno i želim jednostavno, sad bih volila da zagrlim ceo svet, pošto sam toliko srećna. Kažite mi za kraj, za šta mislite da nikad nije kasno, ajde, ali po stranu muzička karijera? Nikad nije kasno za sve stvari koje u životu želiš i voliš. Znači, da li je to pevanje, da li je to surfovanje, da li je to bilo što. Znači, ono što želite u životu, ako jako želite, za to nikad nije kasno.